nešto o manifestaciji pod nazivom Strašilijada. Okay. Dobroveče svima, moje ime je Snežana Aleksić. Ja zaista dolazim iz Boljevaca, ali pre nego što krenemo priči o Strašilijadi, ja moram da kažem da moje ime jeste Snežana, ali da moja priča nije bajka Snežana i sedam patuljaka. Moja bajka se zove Strašilijada. Što je to Strašilijada? Strašilijada je manifestacija koja postoji 15 godina i za divno čudo Strašilijada postoji samo u Sremu, nemaju je ni Banat ni Bačka. Strašilijada je, zahvaljujući gospođi Milanki Cvetković, koja je manifestaciju primetila i predložila je, 10. februara ove godine proglašena za najbolju tradicionalnu manifestaciju u Srbiji, a čime se ja vrlo ponosim i evo donela sam da vam pokažem to priznanje, zaista prestižno priznanje. Strašilijadu je osmislio i realizovao gospodin Branislav Aleksić iz Boljevaca, ona je autorski projekat. Strašilijada jeste takmičenje, upravljanju i postavljanju strašila. Zašto strašila? Zato što su strašila deo naše tradicije, deo našeg kulturnog nasleđa. Zato što su strašila to nešto što je vazda bilo sa nama i oko nas. Strašila se vezuju za ravnicu, za baštu, za polje, za vinograde, za sve ono plodno, blagorodno, za sve ono što je Vojvodina zapravo. Koristim priliku da vas pozovem 27. avgusta u Boljevce, gde će i ove godine biti upriličena ova manifestacija. Međutim, pošto je Strašilijada proglašena za najbolju manifestaciju u Srbiji, shvatili smo da postoji potreba da od Strašilijade, koja je bila jednodnevna manifestacija, napravimo festival, tako da će se ove godine manifestacija organizovati u dva dana, 27. i 28. avgust, Boljevci, opština Surčin. Svi ste dobrodošli, očekujemo vas. Hvala lepo. Snežana, hvala vama. Sada ću pozvati gospodina